Počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Aleksandar Vučić i šef misije OEBS-a u Srbiji Andrea Orizio razmotrili su pitanje reforme u oblasti pravosuđa sa ciljem jačanja nezavisnosti sudstva i unapređenja efikasnosti pravosudnih organa. Orizio pohvalio Vučićevu ulogu u podsticanju rada na izradi medijske strategije. Naglasio je da će misija OEBS-a nastaviti da kroz pružanje saveta u izradi i primjeni zakona deli svoje znanje i iskustvo i tako podrži i pomogne ambiciozne reforme u Srbiji. Sada je trenutak da se izađe iz zamrznutog konflikta po pitanju Kosova i Metohije i krene putem kojim bi krenule nacije koje rešavaju probleme i tako postaju pobednici, poručila je premijerka Ana Brnabić. Pozvala je sve aktere javnog života na odgovoran odnos prema tom pitanju, a građane da stanu uz predsednika Republike u nastojanju da se nađe rešenje za Kosovo i Metohiju i za budućnost zemlje. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić sutra će raspisati izbore za nacionalne savete nacionalnih manjina, saopšteno iz tog ministarstva. Nacionalni saveti nacionalnih manjina su nedržavna tela preko kojih nacionalne manjine ostvaruju ustavom zajamčenu samoupravu u utvrđenim oblastima društvenog života, obrazovanju, kulturi, informisanju, upotrebi jezika i pisma. Redovni izbori za članove nacionalnih saveta nacionalnih manjina održavaju se na 4 godine, a prvi izbori za nacionalne savete sprovedeni su 2010. godine, nakon usvajanja zakona o nacionalnim savetima nacionalnih manjina. Pregovori države, sindikati i poslodavac o minimalnoj ceni rada za 2019. godinu trebalo bi da počnu tokom druge polovine avgusta, odnosno prve polovine septembra, o čemu će se razmatrati na zasedanju Socijalno-ekonomskog saveta. Sindikati najavljuju da je minimalnu mesečnu zaradu neophodno izjednačiti sa minimalnom potrošačkom korpom koja je procenjena na nešto više od 36.000 dinara, što zahteva povećanje za oko 46%. 143 dinara po satu dobija svaki šesti zaposleni, što znači da minimalac u našoj zemlji prima oko 350.000 građana. Minimalna cena rada prošle godine iznosila je 130 dinara, te je uvećena za 10%, pa tako od ove godine za 22 radna dana tokom meseca možete zaraditi nešto više 25.000 dinara. I dok poslodavci veruju da treba izbeći drastično povećanje cena rada po satu, sindikati ističu da je povećanje od 6% neprihvatljivo. Iz svih životnih situacija se mogu napraviti komične scene, kaže Srđan Olman, stand-up komičar iz Subotice, koji je sinoć nastupio u Staroj Pazovi. Od pre 4 godine, kada je počeo da se bavim ovim vidom zabavljanja publike, nastupio je po celom regionu. Publika je željna smeha i tako je bilo i u Staroj Pazovi, gde je stand-up veče organizovano ovog leta po drugi put. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u planinskim predelima. Minimalna temperatura od 14 do 20 stepeni, najviše dnevna od 28 do 31 podeljka. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i prijetno.